Test. I se čujemo. Poštovani posetioci, pre svega zahvaljujemo vam se što ste došli u ovoliko velikom broju na konferenciju za štampu povodom početka nove sezone retrospektive antidepresiva. S ponosom mogu da vam kažem da smo nakon turbulentnog prelaznog roka između dve sezone uspeli da održimo ekipu retrospektive u istom sastavu. Diplomirani inženjer specijalnih efekata gospodin Marcello i autor i voditelj, dovoljno je reći samo Enes. Nema pitanja, da počnemo. Dobrodošli u novu sezonu retrospektive antidepresiva. Vreme je da čujemo šta je to najbitnije što je obeležilo leto iza nas. Pre svega olimpijada. Znate da je Milica Mandić bila naš predstavnik u tekvondou i da je tom prilikom donela zlato Srbiji. A kako su njen uspeh propratili mediji? Najbolje pokazuju vesti Happy televizije. Citiram. Konačno zlato za Srbiju u Londonu. Mlada Milica Mandić odnela je danas pobedu, a na snimcima se vidi kako se to slavilo među njenim klupskim kolegama, ostalim kajakašima. Ok, greška u brzini, ali šta je sa voditeljkom Oliverom Kovačević, koja se oprobala i kao voditeljka jutarnjeg programa RTS-a? Ugostila je Milicu i tokom razgovora upitala sledeće. Citiram. A reci mi, duše, si stigla da malo prošetaš gradom i da reci mi, si videla uživo i Eifelov toranj? Zbunjena Milica samo je stigla da kaže, pa nisam, mislim, kako? Olivera poentira. Pa upravo si, duši, kako kad ste samo trenirali? Ono što je takođe obeležilo leto iza nas jeste i nova vlast. Kako su se na samom početku rada nove vlade Srbije snašli stari novi poslanici, nekolicina njih je i pokazala. Evo recimo premijer Ivica Dačić, citiram. Dokazao sam ja sebe već kao ministra policije. Kad god je bila ugrožena bezbednost građana, ja sam svoje najbolje policajce puštao na ulice. Kao otpisanima, puštao sam i Prleta i Tihog. Tiho kad pustiše, to je gadno, taj je ubica. Kao član nove vlade Srbije progovorio je i Velja Ilić, citiram. A znate šta, bavljanje politikom nije dečija igra. Ja moram da budem pripremljen u svakom trenutku. Evo danas sam dobio poziv da odem na neki sastanak na kome će biti i nas 20 predstavnika iz 50 zemalja. 20 predstavnika iz 50 zemalja? Mi se definitivno u politiku ne razumemo. Ipak, najbolji primer kako bavljanje politikom ume da bude i zabavan posao pokazala je i nekada samoproklamovana sponzoruša, danas narodna poslanica, Nevena, bivša članica grupe Models. Citiram. Ja nemam političke uzore, smatram da sam dovoljno pametna i lepa i perpendikularna. Izvini, perpendikularna. Dalje. Pre par nedelja održan je izbor za Miss sveta. Kada se pre toga održavao izbor za Miss Srbije, jedna od misica saopštila da najviše voli da putuje. Prepričala je ukratko svoj put u Afriku. Citiram. Mislim, morali smo da vodimo računa o zmijama trovnicama i čuli smo da je tamo bilo tako svačega i kobra i filodendrona. Jeste, čuti, srećom nije bilo i tigrastih muškatli, kažu da one i sidu prenose. Pored ovih događaja proteklu letnju sezonu obeležili su i ostali, kojima ćemo se i ove sezone baviti u vestima retrospektive pod nazivom Koga ovo bre zanima? Vesti koje su obeležile 7 dana iza nas. Suzana Mančić napisala knjigu. Čitajući njene odlomke, Suzi zvanično jubilarni 10. put javno plakala zbog svog porno filma. Zbog perfektnog nastupa koji je održala na Danima šljiva, Vesna Zmijanac na poklon dobila vola. Kako retrospektiva ekskluzivno saznaje, na Happy televiziji sa svoje smajlijem počinje nova programska šema. Ma koga ovo bre zanima? I to bi bilo to. I ove sezone retrospektivu uređujete zajedno sa nama. Sve lapsuse, blamove i ispale poznati koje ste čuli pošaljite nam na mail retrospektiva@tdradio.com. Čujemo se za 7 dana. Pozdravljamo vas. On Marcello i ja Enes.